Vi vidite da sam ja promenila ambijent, šuškam ovde sa nečim. O čemu je reč? Ovo Miholjsko leto nas je nateralo da ponovo izađemo u našu letnju baštu. Ona je sada letnja i dalje, s obzirom na to da je Miholjsko leto. U njoj mi je ponovo gost Dragan Sajić. Dobro jutro. Naš baštovan, mogu tako da kažem, osoba koja se 365 dana druži sa cvećem, jel tako? Tako je. Da. I vi ste sada nama ovde napravili jednu cvetnu oazu. Ovo su u stvari ove cveće koje sadimo sad u ovim trenucima, je li tako? Da, upravo tako. Iskoristimo ovo Miholjsko leto. Kao što vidimo, na primjer, ove procvetale hrizanteme, onako punom cvetu, ljubičice, dan i noć, viole ili kako ih već ko zove, sade se sad i cvetaju tamo do juna. U punom su cvetu i privuku nam pažnju. Ali zato, na primjer, lukovice koje je vreme da se posadi, nekako nam ne privuku pažnju i nekako zaboravimo. A vreme je da se sad sade kao i ruže. Sad je najbolje vreme da se ruže posade. Narcisi takođe. Dakle, sada treba da posadimo lukovice. Ja znam da ima, da postoji pravilo da treba da posadimo lukovice, a onda preko njih nešto što bi moglo tokom zime, jel tako, da cveta. Koja je najbolja kombinacija? Evo, dakle, ako stavimo ovo sada u saksiju, da. Šta onda mogu preko toga? Moj predlog je da kad prvo pre nego što stavite u saksiju, da rasporedite zemlju, da popakujete lukovice pre nego što gurnete za onako dublje, za istu dubinu koliko je velika lukovica. Neko se pita stalno koliko duboko treba da postavi. Neko možda pravilo je koliko je, ako je lukovica 4 cm, spustite minimum 4 cm u zemlju. To je osnovno. Dobre. I prvo stavite lukovice da popakujete po saksiji, da ne počnete da sadite pa ne znate da ste neku primakli drugoj, nego prvo onako namestite gde treba da stoji i onda ih posadite. U gornjoj zoni možete staviti neke sedum, neke od biljaka koje onako površinski, koje će da da u nekom trenutku dok sama lala, odnosno neka druga, narcis, bilo šta, zumbul, ne procveta, ne izađe. Upravo to, da nam ne bude gola zemlja do marta. Da, upravo tako. Naprimjer, ove viole ostanu i duže. One se sad ostanu i duže, ali nešto što može da kraće bude, eto, kaže, možda neki od seduma mogu budu dobri pokrivači su tla i neće smetati posle kad bude lukovica izašla. Da, e sad, ovo viđem na pijaci svakog vikenda. Ovo sam prošle godine posadila, međutim, nije mi se dobro održalo. Očigledno nisam dobro negovala. Šta je potrebno? Kako se zove ova biljka? Karakteristično je sa vresom, odnosno... Vres. Da. Jedna vrsta, da tako kažem, kod nas je onako najviše erika i vres. I to su i nazivi koji sve krase u biljku. Ono što je karakteristično, malo je teška za održavanje. Traži dosta malo sunca, kiselo zemljište i malo zalivanja. Zato je teško onako u saksiji, pogotovo ako ga stavimo negdje na sunce, ono bude problematično. To je bio problematično. Dakle, ovo ukoliko je senovito, redko zalivamo. Redko se zaliva. Rastresi substrat da brzo propušta vodu, neće da bude. Naprimjer, divčibar je puno sa prirodnom erikom, onom plavom, procveta, čitava polja, onako u borovoj šumi se vide. Ljudi pokušaju tad da uzmu pelcer, to je nemoguće. Inače, svaka biljka kad je u fazi cvetanja, nije dobro tad uzimati pelce, prosto je nemoguće. E, dobro, to je isto važno. Ovo koliko je teško za održavanje, ovo se... Nije uopšte teško, ima samo jedna bitna stvar koju malo ko zna, treba je predvideti, to je višegodišnja biljka. Svi je vidimo sad kad cveta i sad ima lep oblik, onako i kad je posadim u baštu, kažemo, dosta njih iduće godine, kao nemam tako lep izgled kao što je bila sad. Ono što je moj savjet, da uvek, na primjer, početkom, u aprilu, prođu i zakinu sve te vrhove ili orežu. Ono što je niko, zna da u aprilu ta biljka porasti onako iz džiglja i ako je ne orežemo, ona onako izgubi formu. Ako je orežemo, ona bude potpuno onako zadrži taj lep oblik i tako izdašno cveta. Mora se prihraniti za cvetanje, ima ih u puno boja. Čula sam da ne treba uopšte da se libimo toga da orežemo biljku, da je to u stvari kao šišanje kose, je li tako? Ona će samo još lepše i bolje da raste. Evo, mi se nalazimo u bašti, vidite, ovo su biljke koje su propale. Šta sada treba odraditi? Kad treba da orežemo drveće? Što se tiče samog drveća, sve u vrtu je nekako najglavnije period sad. Od jeseni do proleća, to je
Šta treba da odradimo? Ovo je sada što se tiče ulepšavanja, ali hajde ono što je suštinski. Sadnja, ono što je najbitnije, na primjer, sad je idealno uslovi za sadnju. Sadnju ruža, pogotovo, na primjer, akcenat, evo i na društvenim mrežama, ako odu na Garden RS ili Biosan, ukucaju ruža, dobit će katalog mirisnih ruža. Znači, to je nešto što bi onako, što će biti hit, i hit je baš da ljudi imaju ružu koja je, pored toga što je lepa, ona i mirisna, da jednostavno imaju mirisne ruže. One se sade, orezuje se drveće, sve grane suve što su tokom leta osušile se ili, na primjer, vidim tu jednu granu iza sam vidio, na primjer, to je ono kad se prođe i oreže se sve što je se tokom leta polomilo, osušilo. Zemljište je dobro za rad, iskoristiti priliku za lukovice, ruže, četinare, trajnice. Znači, sad je bukvalno sezona, jeste da je malo suvo i da naglasim, bitno je sad da zalivaju četinare koji su im stariji. Sad će početi vreme sušenja četinara. Sad svi kažu tu je se suše. Zato što je sad suv period, a nama prevari nas ovo hladno vreme, ono ujutru bude hladno kao što sad zaliva. I mislim, on ima dovoljno vlage. Da, ali uopšte nema vlage. Sad je najmanja vlažnost u zemljištu i sad je bitno jednom dobro zaliti sve te biljke, ako vidite, pogotovo ako pokazuju znake žutila unutra. E pa hvala vam na svim ovim savjetima, hvala vam što ste nam ponovo, evo, bar za kratko ulepšali ovu našu jesenju sada baštu. Vidimo se, družimo se mi i tokom zime. Cvetni pozdrav, je li tako? Pozdrav. Da, tako Dragan pozdravlja sve one koji ga prate na svim društvenim mrežama i na YouTube-u.